Na konferenciji učestvuju več jak 100 novinare, medijski fahovci, členi Sovitoh nacionalnih menšinoh i predstavitelja republičnih i pokrajinskih vlastoh. Cilj konferenciji vilje jak primenjovanje novih medijskih zakonov i digitalizacija bude vplivovac na mediji na jezikoh nacionalnih menšinoh u Srbiji. Internet kao i druge društvene mreže jednostavno su neminovnost, sve se ubrzava, sve se proširuje, ne možemo ostati samo na sadašnjem sistemu informisanja. Bešedujući o sposobu privatizovanja lokalnih medijoh, Saša Marković, državni sekretar u Ministerstvu kulturi i informovanja, hvarel že sovituje, že više robotnik izloželi, napravili konzorcijum i kupeli mediji. Lokalne samouprave i lokalni mediji treba da shvate da ne treba da rade u korist svoje štete i da u principu, ako ne budu održane aukcije, pristupit će se u slučaju da mediji nema negativni kapital besplatnoj podeli akcija. Na konferenciji bilo slova i o getoizaciji menšinskih medijoh i jej pošlitkoh. Jest državi i društvo, kotre veljo vece imajú veljo mocnejšiu getoizaciju od našeho društva i pitanje je, či mi teraz treba, že by sme še veci integrovali, lebo že by sme možda už mohli prepoznati, že sme už u nejakým dobrým stanu. Naravno, za sve napretke u programu i za sve ostalo vam trebaju ljudi, a za ljude vam treba novac. Tako da poruka je da ako hoćete dobar javni servis i dalje da gledate ili daj Bože još bolji javni servis, onda treba da znate da to i košta. Konferencija še predlužuje na jutre s diskusijami o predstavljanju formatov zmistoh na jezikoh nacionalnih menšinoh i perspektivoh tih medijoh.